Veliki pozdrav svima, ono iza mene je more, konačno sam dočekao da odem na odmor, ne znam koliko možete da vidite, ali ovo zaista deluje fenomenalno. Ali to što sam ja na odmoru ne znači da nećemo pričati o košarci svakodnevno, naravno nastavljamo dalje i ima zaista ponovo vrlo zanimljivih tema i u vezi Zvezde i Partizana u ovom trenutku. Ono što se dešava je finale Wimbledona, koje je danas naravno stavilo u drugi plan i sve je palo drugu senku, pa tako i košarka, ali Đoković gubi u ovom trenutku 2-1 u setovima, dobijam dosta poruka od drugara iz Beograda i Srbije da je to gotova priča, ali ako smo nešto naučili, to smo da Novaka ne treba otpisivati, ja mu želim da to preokrene. Ali ne deluje dobro, vidim da, ne gledam meč, ali vidim na internetu da se muči na početku ovog četvrtog, nadamo se ne posljednjeg seta. Ali nećemo se zadržavati mnogo na tenisu, kao pre neki dan, već ćemo da krenemo sa Mirotićem. Ja se nadam da dok ovo pričam ili dok vi ovo gledate, da će zaista biti stavljena tačka na tu sagu. Momak je u Beogradu, došao je da završi posao sa Partizanom. Da li treba da pričamo šta Mirotić znači bilo kom klubu? Ne moramo. Ja sam prošle godine, čak prošlog leta, govorio o tome kako će Kampaco da dođe u Evropu, možda u Zvezdu i Partizan, priželjkivao Partizan. Nije to tada bilo na nivou šale. Znao sam da će on da u NBA ligi, da nema interesovanje veliko za njim u NBA ligi, ako je probao u Dallasu, to se brzo završilo kao i sa Dorsijem. I tako da su obojica smisleno krenuli nazad u Evropu. I eto, Kampaco je došao u Zvezdu, nažalost pre nekoliko dana i zvanično otišao iz Zvezde. A što se tiče Mirotića, mi smo tokom cele godine pričali, ja sam tačnije maštao o tome da dođe u Zvezdu ili Partizan, zato što znamo koliko ga ovde svi vole. Kada potpiše za jedan klub, drugi ga neće više voleti toliko, iako su ga mnogo voleli. To je jedan fantastičan momak kome sam ja, dok sam bio u okviru Euroligije, prišao i rekao, najavit ću nešto za tebe, spremili su ti navijači, neko, nemoj, molim te, jao i sramota me, ali mu je bilo jako drago kada mu je cela hala aplaudirala i tako je bilo uvek kada dođe u Beograd. Znate njegove stavove prema svemu, tako da što se tiče Mirotića očekujemo da potpiše sa Partizanom, da to bude zvanično i da krene jedna lepa priča što se tiče Partizana. Mislim da će se on i Željko Obradović lako razumeti, ne samo zbog jezika, već zbog toga što su obojica u svom poslu najbolji. Mirotić je to, bez obzira na još jedan loš plasman, bar se na Final Fouru u prošloj Euroligi, ne prvi, već koji treći, četvrti za redom, ali svi znamo da je on, ako ne najbolji igrač Evrope, odnosno Evrolige, onda u top 3, zvanično je to Vezenkov, ali ja da sam bilo ko i da moram da biram između Mirotića i Vezenkova, uvek bih izabrao Mirotića. Tako da, što se tiče Mirote, čekamo, dakle, da vidimo da se to prvo ostvari, pa da vidimo kako će se uklopiti u tim Partizana. Zaista ta jedna interesantna četvorka, potpuno drugačija nego Lede i vidit ćemo da li će možda u nekoj varijanti da budu zajedno na terenu, možda jedan na petici, to može da bude zanimljivo, Lede je igrao peticu toliko puta ove sezone, ali hoću da kažem da je zaista prosto neverovatno šta doživljavamo u Beogradu, u Zvezdi i Partizanu, da zaista takva imena dolaze u klubove i pričat ćemo naravno u nastavku ovog vloga i o Shabazzu Napieru, koji je zvanično potpisao za Zvezdu, to se znalo i ranije, ali eto, malo smo se nekad, ja sam se opekao kada sam nešto govorio da je gotova stvar i kada sam verovao nekim naslovima i informacijama. Još prošle godine, kada smo za Singletona komentarisali da je u Zvezdi, Wikipedia piše da je u Zvezdi, čovjek nize od Zvezde, pa sećate se priči sa Polonarom, to je bilo nešto drugo, ali bilo je mnogo tih situacija kao 100% sigurno, a u stvari se nikad nije ostvarilo. E sad, što se tiče Mirotića, hoću da kažem da je za njega ovo verovatno poseban doživljaj, poseban moment u karijeri, zato što konačno će igrati pred svojim navijačima. U Španiji mislim da ga nisu gledali kao svog, iako je igrao za reprezentaciju, iako je igrao i za reprezentaciju do 20 godina. Sećam se, sve vremenom je Boško Đokić pokojni govorio o tome, o njemu u periodu. Mislim da je vodio reprezentaciju do 20 godina i baš protiv Španije, da su izgubili neki meč. To je moglo da bude, pa recimo 11. 12. ali seća se u tom periodu da smo pominjali Mirotiće kao neko čudo. Nije tu bilo nekog zagrađivanja, pa je pokojni Bole bio nervozan i praktično i njegova karijera tada trenerska reprezentativna krenula nizbrdo, ali to su neke druge priče. Ali hoću da kažem da za Mirotića zaista jeste velika stvar što je u Partizanu, za Partizan još veća, i da sve to deluje kao je potencijalno jedna velika, velika ljubav, i vidjet ćemo da li će tako biti na terenu. Ono što je interesantno, potpuno drugačiji pristup ovom, ne mogu da kažem prelaznom roku, ali ovoj pauzi imaju Zvezda i Partizan. Zvezda dovodi svakodnevno odlična pojačanja, Partizan se fokusirao na Mirotića, vidite da nikoga sem njega ni ne spominjemo u prethodnim danima, čak i nedeljama, ali je Ponitka potpisao, to je bitno, Jaramaz se vratio, ali kažem Partizan očigledno da ne želi mnogo da menja tim u odnosu na prošlu sezonu, iako će faliti još neki igrači, ali eventualnim dolaskom Mirotića to je praktično mamac za mnoge druge igrače, možda neke njegove saigrače, možda one koji imaju velike ambicije u Euroligi, zato što kad imate Željko Obradovića na klupi i Mirotića na terenu, da me ne shvati niko pogrešno, cenim apsolutno sve igrače Partizana, ali to vam je najveći mamac. Imate Pantera, imate Ledeja, imate Mirotića, imate Obradovića, imate onakvu publiku, pa ko ne bi došao u to za neki novac koji je pritom pristojan. Tako da, bit će zanimljivo zaista da vidimo šta će se dešavati narednih dana. Ja zaista se nadam da dok vi ovo gledate da je ta stvar već gotova. Kaže, Mirotić je zvanično u Beogradu, čekamo i da je zvanično postane novi stanovnik Beograda potpisom za Partizan. E sada, da pređemo na Zvezdu, dakle Zvezda je zvanično potpisala Shabazza Napiera. Ja imam pitanje za tog momka i voleo bih kad ga sretnem da ga pitam čiji si ti i kako se zoveš, zato što u Americi su njega komentatori više zvali Napier, ali vidim da je prihvaćeno to Napier. Garantujem da dok sam bio u Americi da je komentator na NBA League Passu u Majamija govorio Napier, dok je igrao za UConn Huskies Napier, i verujem da Amerikanci znaju bolje, ali možda zaista, pošto je specifično prezime, vidimo da on ima i neke portorikanske krvi i background, da možda je zaista Napier, kako ga zovu u Evropi, ne verujem da bi neko to izmislio, šta više, ali garantujem da dok je bio u Miami, dok je bio u Minnesota, tad sam poslednji put bio u Americi sezona 19-20, da su ga zvali Napier. Shabazz je fantastičan igrač, Shabazz je neko ko ima neverovatan pregled igre, to je prosto neverovatno koliko to u stvari nije u prvom planu, njega vide kao beka koji je brz, koji je dobar u tranziciji, koji ima možda dobar šut, brz izbačaj, ali njegov pregled igre dok je igrao za UConn Huskies je bio fantastičan u toj prvoj ruki sezoni u Majamiju, takođe neverovatan. Onda je te sezone kada 19-20, to znam zbog korona godine zašto je prekinuta, Minnesota imala neki tim koji je tankovao, gde su Calverte gurali, ovom dečkov danas ne znam gde, a Shabazz Napier je bio najbolji igrač tog tima, to se sećam da se vrtilo sve oko njega, u smislu da on kada je u igri to dobija potpuno drugu dimenziju, statistički je bio na nekim mečima najbolji, ali znalo se da neće i verovatno ni on ostati u Minnesota, ispostavilo se da je to možda i njegova, ako se ne varam, poslednja možda NBA epizoda, ali hoću da vam kažem da je zaista ozbiljan igrač. E sad, tu postoji druga stvar, njegova karijera ide nizlaznom putanjem. Krenuću od koleđa, on je bio fantastičan na koleđu i bio jedan od najzaslužnijih za osvajanje titula UConn Huskiesa 2011. i 2014. To je njegova prva i poslednja godina na koleđu i to je ostvario i Nils Hiffaj, koga dobro poznamo iz Evrolige poslednjih godina, njih dvojica su generacija. Pa je onda došao kao 24. pik na draft, Jordan ga je birao pa ga odmah prosledio u Miami, tamo je dobio šansu. Međutim, posle toga, kažem, te neke povrede, neki problemi, završio u Meksiku, imao te neke epizode po Evropi. Ova posljednja epizoda u Milanu nije dovoljna da o njemu sada pričamo kao o nekom 100% sigurnom, pouzdanom igraču, zato što jednostavno je mali uzorak, ali imao je fantastične partije, bio najbolji igrač u tom skupom timu, punom poznatih igrača, najbolji igrač u nekim mečevima. E sada, on i Teodosić u tandemu mogu da budu pakleni. Ja i dalje navijam da Topić bude treći play, ali Zvezda uopšte ne mora da izgubi odlaskom Kampaca i dolaskom Napiera. Vidjet ćemo kako će on da utiče na tim, kako će da utiče na saigrače, kako će navijači uticati na njega. Zato što uz dužno poštovanje svih klubova u kojima je bio, tu govorim o ovim i meksički, i naravno malo ovo to evropskih, ni igrao ni približno u takvoj atmosferi kao što će biti ona u u Beogradu, tako da očekujem njegovu reakciju pozitivnu na to. Tako da je Zvezda zaista dobila još jedno fantastično pojačanje, to je 7. pojačanje, ako se ne varam, za Zvezdu. Zvezda je očekivano promenila tim, zato što znamo da je bilo i odlazak u penziju i napuštenje kluba i svega i svačega, ali Zvezdi je potrebno da napravi jedan reset, da se dovedu novi igrači koji odgovaraju Ivanoviću. Sigurno da neće sva sedmorica da zablistaju, sigurno da će neko imati i, da kažem, tu ulogu Holanda prošle godine, dakle da je tu, a kao da nije tu, da Zvezda može bez njega, dakle uvek je tako kada dovedete veliki broj stranaca, ali sigurno sam da Duško Ivanović i da Zvezda znaju šta rade. I kažem još jednom, nismo svesni u kakvom periodu živimo, u smislu da će Zvezda i Partizan sledećeg godina imati ozbiljno konkurentne timove, više mislim da nije, ajde da ne prognoziramo unapred i to nikada nije dobro kada tako neka velika očekivanja imate, ali to je sada realnost da Zvezda i Partizan zaista idu na najviše grane, na najveće ambicije, idu sa najvišim ambicijama u Euroligi. Vratio bi se kratko za Napiera, postoji, ja sam siguran da je to šala nekih mojih drugara iz Amerike, generalno u Americi postoji priča kako su ti igrači iz UConn Huskiesa iz tog doba kada su osvojili 2 titule u NCAA ligi, što je jako teško u tom kratkom periodu u današnjoj modernoj košarci u koledžu, da su pod nekom kletvom, evo i zašto, nema to mnogo veze sa Napierom, dakle on nije u NBA ligi pokazano liko koliko se očekivalo, međutim, njegovi saigrači su bili Kemba Walker, čovjek koji je bio All-Star, jedan od najboljih bekova u ligi, američki reprezentativac koji se žalio pre nekoliko nedelja kako niko neće da ga primi na tryouts, niko neće da ga proba, da mu nije jasno šta se dešava, sličnu sudbinu imao i Zed Thomas, o njemu bi mogli da pričamo dugo, ali Jeremy Lamb, koji je došao kao veliki talenat u ligu, trebalo da zameni Durenta u Oklahoma, da uči od onih tada zveri iz Oklahoma, onda potpisao taj drugi skupi ugovor i nestao sa planete Zemlje. Andre Drummond, čovjek koji je potpisao jedan od najjačih ugovora, bio najbolji skakač ligi i to ubedljivo, imao 16 skokova u proseku, nestao sa mape. Evo što je malo ova igra u Čikagu, bio levo smetalo tamo. Bilo je tu još tih igrača koji trebalo je da pokidaju ili su bili u nekom trenutku veliki, pa su nestali, tako da se nadam da ta priča oko te kletve UConn Huskiesa šta god daje, da naravno neće uticati na Shabaza, zato što zaista mislim da je momak odličan košarkaš pre svega i da je ovo jedno novo poglavlje u njegovoj karijeri. Zvezda dobija mnogo sa njim na pleju, srpska košarka dobija mnogo sa njim na pleju. Ja kažem, ja ne mogu da dočekam oktobar, zato što će i Partizan i Zvezda tada napadati ozbiljnu Euroligu, jedni i drugi, sigurno sam u punoj areni. Ja ne mogu da dočekam da radimo svi zajedno podcast, odnosno da pričamo uživo o tome, bit će tu, siguran sam, spektakularnih mečeva i sa ovakvim trenerima, sa ovakvim timovima, zaista mislim da možemo da budemo sigurni da će to biti jedna istorijska sezona za oba tima i za samim tim srpsku košarku, tako da sam izuzetno srećan zbog toga i to je otprilike to. Završio bih ovaj vlog sa tom pričom o LeBronu Jamesu, nekako duh Michaela Jordana prolazi kroz ovaj 15. letnji specijal, odnosno kroz vlog, zato što sam pomenuo malo pre da je Jordan birao Shabaza u Charlotteu, pa ga prosledio u Heat. Ali, dakle, LeBron James neće nositi broj 6, više nikada neće niko, zato što je to način da se NBA liga i svetska košarka oduži Billu Russellu, koji je preminuo prošle godine i na taj način mislim da zaista se šalje dobra poruka da jednostavno se na taj način sećamo. To je ono što ja pokušam da ovde malo pokrenem nekoga ko se pita da mi se setimo našeg Stevana Jelovca, ne poredim Jelovca i Billa Russella, ali plašim se da Amerikanci i mnogi drugi znaju da cene svoje više nakon što ih više nema. Ovo je mlad momak, ovaj čovjek je bio u ozbiljnim godinama. Očekivali smo da dođe i do 100, ali eto, oko tog broja 6 je vrlo interesantno da niko više neće moći da nosi, pa ni LeBron James koji se vraća 23-ci, dakle i to je veze sa Michaelom Jordanom naravno. Ali ono što je zanimljivo, broj 6 je u NBA ligi nosio ko? Legenda Zvezde, Pero Antić. I tu oba kluba, znam da je u Atlanti nosio ja mislim i posle. A nosio je još jedan legendarni košarkaš Zvezde, Jalen Adams, ovaj nesretnik što sam ja mislio da će biti bolji nego što je pokazao prošle godine, pa jadnik nestao, pojela ga Euroliga i posle dva meseca dobio otkaz. On je nosio šesticu u toj svojoj kratkoj epizodi u NBA ligi, čini mi se u Baksi, sećam ga se sigurno sa brojem 6, možda čak i u nekoj letnjoj ligi, ali nosi on, ali neće više ni jedan ni drugi nositi u NBA ligi, to je sigurno, niti niko drugi. I sa ovim završavamo vlog, budite mi dobri i nadam se da uživate kao što uživam ja, ćao! Nisam na jezeru, ali sam u horizontali, a i to se računa valjda. Da, bili smo na Zminičkom jezeru i verujem da ste videli slike. Mnogo lepo izgleda, okupali se, zato što je voda izuzetno prijatna, bez obzira što je na 1285 metara nadmorske visine ili već tako nešto, otprilike. Čekao sam neke vesti, ali nedelja izgleda da su malo počeli ljudi da odmaraju vikendom. Ništa spektakularno, osim što mene posebno raduje činjenica da su naši momci do 20 godina savladali Nemačku, 4 razlike, 4 ko kuća, i video sam već jednu objavu gde je Čanak u glavnoj ulozi i mnogo mi je drago zbog njega i uopšte zbog tih momaka koji su došli do nekog svog maksimuma, tako bih ja rekao, po onome što smo uspeli da vidimo i po sad već kada se završilo prvenstvo, po rotacijama koje je Čanak pravio, uvek se igralo bez 2, 3 ili 4 igrača, što je na ovom nivou dosta naporno, tako da verujem da je imao razloge za to i verujem da je 5. mesto nešto što je sasvim zadovoljavajuće u smislu da se vraćamo sa većim brojem pobeda nego poraza i da je u suštini taj jedan jedini poraz koji nas je odveo u borbu od 5. do 9. protiv Francuske koja igra finale i vidjet ćemo sa potpunim outsiderom posle grupne faze sa Izraelom i vidjet ćemo kako će to da izgleda. U svakom slučaju Izrael je već znao da iznenadi i da napravi ozbiljan problem kada su bili prvaci ili vice šampioni u Evropi 2016-17. Ne mogu tačno da se setim, ali već su imali odličnu generaciju, tako da ni ovo nije slučajnost, jeste ako se posmatra činjenica da su startovali sa 4. mesta. Nikola Šaranović, neko ko je bio glavni, Mihajlo Petrović je tu, Bogdan Zimonjić je bio tu i ima tu još igrača koji su najviše doprineli da Srbija zauzme 5. mesto, da se nasmejani vrate kuće, verujte, drugačije to izgleda čak i kada se osvoji 4. mesto, ali posle 2 poraza bude neuporedivo bolnije i dalje se onda vrte utakmice po glavi, a ovako savladane 2 respektabilne reprezentacije i Srbija je na 5. mestu. Ono što je ovo prvenstvo učinilo verovatno najspektakularnijim, a to je da se prokletstvo Hrvata izgleda kada su u pitanju ekipe Srbije i Crne Gore ne menja. Naime, imali su nerešeno, Ivišić je pogodio koš na 11 sekundi do kraja, ali je Luka Bogavac u posljednjoj sekundi rešio pitanje pobednika, i ne samo pitanje pobednika, nego time Crna Gora opstaje u diviziji A, a Hrvati uz Estoniju i Poljsku idu u B diviziju. Nije prvi put to Hrvatima da se dešava i poznajući ih bit će jako teško da se vrate iz prostog razloga što, kažem, neretko se dešava da otkazuju igrači kada je u pitanju B prvenstvo, manje atraktivna košarka, manje praćena košarka i onda nekako im je valjda muka da igraju za reprezentaciju, pa vidjet ćemo kako će to izgledati u budućnosti. U svakom slučaju, Luka Bogavac u poslednjoj sekundi za opstanak Crne Gore i to me naravno raduje, pošto imam mnogo prijatelja koji su radili u reprezentacijama mlađih selekcija i znam koliko je naporno i koliko na jednom manjem tržištu kakva je Crna Gora teško naći ekipe koje mogu stalno da igraju A diviziju. U svakom slučaju, eto, jedan lep dan i za Srbe i za Crnogorce. S obzirom da sam u Crnoj Gori, red je da popričamo koju o tome i, kažem, naročito što je Bogavac bio naš gost, Nebojša Bogavac je bio naš gost pre izvesnog vremena i baš je pričao o tome i u van kamera smo ga pitali za sina i eto, sin je taj koji je rešio pitanje pobednika. Samo da uhvatim ovako malo lakše. Što se košarke, ostalih stvari tiče, transfera i svega ostalog, Shabazz Napier potvrdio da je u Zvezdi i sad već kreću koliko to košta. Ne znam, možda je nekom izgledalo da ovo sve s početka izgleda onako da neće koštati, tako da ništa me ne iznenađuje. Ono što me u suštini u celoj toj priči raduje što je on potpisan na 2 godine i što po onome što je pružio u Armaniju i ono što se od njega očekuje, uopšte o nekim pričama koje idu iza njega još dok je bio u NBA, definitivno se radi o igraču koji donosi promenu. Naravno, mnogi koji navijaju za Zvezdu sada misle da je to, međutim, tek predstoji ozbiljno težak zadatak, a to je ukomponovati sve to i jednu neverovatnu količinu ega svesti u interes ekipe. Nikad neću zaboraviti nešto o čemu sam sticajem okolnosti pričao sa Lukom u podcastu, a onda je Teodosić osvojio Eurokup i rekao nego doslovce to isto, da su uspeli da osvoje Eurokup samo zato što su ego stavili po strani i zajednički došli do jednog velikog triumfa koji im je doneo Euroligu. Delo je dobro Zvezdina ekipa za sada, priča se još o nekim stvarima koje su u najavi, ajde kažem da za neku dublju analizu da sačekamo da se završi prelazni rok, ali ovo što je Zvezda uradila, mislim da su apsolutno najviše igrača, najveći broj igrača, prilično kvalitetnih i iskusnih doveli, vrativši neke u staro jato i zaista mislim da je urađen dobar posao i kažem kao juče što sam rekao, to mi sve deluje poprilično dobro i pod palicom Duška Ivanovića. Još uvek ništa za Mirotića, demantovano je da je potpisao, da je blizu i dalje to stoji i zaista mislim da ne znam koji su planovi Partizana u slučaju da to propadne. Mislim da im je on jedan od glavnih aduta, ali odlična vest je, nešto se najavljivalo, jeste da je Naneli produžio ugovor, što je, s obzirom da je ispostavilo se bio jedan od glavnih igrača u onim ključnim utakmicama, na stranu Panterov talenat i Panterovo pogađanje i sve što je uradio u prošle sezoni za Partizan. Ja mislim da mogu da se setim iz glave 3 utakmice, a kad bih malo zagrebao još nekih 3 gde je glavnu ulogu preuzeo Naneli, pogodio šta je trebalo i doneo na kraju kad se sve sabere i plasman u top 8 i titulu ABA prvaka. Tako da čekamo još da se Partizan angažuje po tom pitanju, s obzirom da ovo za sada, ako se ne računaju, a video sam tamo u onim kada piše dolasci, ne računa se ko je ostao, tako da niko ne računa da je veliki posao urađen ostankom Ledeja i ostankom Pantera, pa evo sad i Nanelija, tako da oni će biti onako svrstani u kategoriju ne prelaznog roka, nego oni su ostali tu, iako de facto ostali su i zaista kao okosnica tima u Partizanu, predstavljaće sigurno opet jedan trio koji je vrlo bitan. Naravno, Jaramaz i Ponitka u tom društvu, to je nekih 5, ne zaboravljamo Avramovića 6, Majlegić 7, Koprivica 8 i dakle mora još da se nađe nekoliko igrača zato što nema onoga što iz čega može da se crpi ta neka snaga. Ako se ne nađe pravi igrač, jednostavno mora da se krene u sezonu u najboljem mogućem sastavu ili da se eventualno sačeka neki moment pa da se vidi ko u toj grupi nedostaje. Što se tiče ostalih stvari, vrlo interesantno, moram se vratiti na košarku i na mlade. Toliko je povike bilo i posle poraza od Španije, da je to bilo neverovatno, verujem da svojim momcima tamo u stručnom štabu prevrtao stomak, a vrlo je interesantno da sam ja Čanku danas čestitao u 15 do 3 po našem vremenu. U 15 do 3 sam ja se dovezao sa jezera i došao ovde i shvatio da je utakmica završena jer sam prekinuo negde početkom 4. četvrtine. Prva vest o našem 5. mestu je izašla u 4:20. Eto, pratio sam stalno refresh, op, i u 4:20 se neko dostio napiše nešto. Bojim se da smo izgubili, da bi bila u 15 do 3, verovatno automatski, sa 1688 poruka kako niko ništa ne zna i kako ovo sve treba reformisati i tako dalje. Dakle, poštovanje prema tim momcima koji su odvojili svoje leto. Verujem da vi svi mislite da su to neke baslasovne pare, a nisu. Jednostavno postoji nešto što u toj generaciji ljudi znači čast i obaveza, i kada te neko pita i ti pristaneš, prosto cepaš do kraja. Kakav će uspeh biti, najbolje je što je moguće. Naravno, nekad se i dešavaju razočarenja, ali, na primjer, za ovaj plasman, ako je Španija ispod nas, a mnogo organizovanije, ako su oni prošle godine bili dominantni, i ako je Francuska neko ko nas je jako teško pobedio skoro do kraja utakmice, onda ne vidim da treba bude bilo kakvih negativnih konotacija. Jednostavno, peto mesto je sasvim korektno. I ja pozdravljam to i čestitam Čanku i čestitam svim momcima na jednom prilično dobrom uspehu. Kamo sreće da smo uvek peti, ne bih imao ništa protiv. Još jedna informacija koja mi je upala u oko, a to je problem u sastavu, pošto se približava svetsko prvenstvo, problem Grka u sastavu. To je zaista neverovatno šta se dešava, da će Adetokumbo, ako sam dobro izgovorio, pa i on i njegov brat, propustiti svetsko prvenstvo. A onda se na to nadovezuje da je Sluka zbog ovog prelaska, verovatno sad nije omiljen lik u mnogim krugovima, zbog samog prelaska iz Olimpijakosa u Panathinaikos, rešio i onda propusti, jer imao napornu sezonu, pa još plus ovo, a na sve to se priča da Kalates želi da se odmori, jer ni njemu nešto nije bilo sjajno, i Papa Petru koji ima problem sa ramenom. Zaista, to su onako noćna mora za Itudisa, naravno svaka reprezentacija ima svoje probleme, ali ovo je jedna od prvih gde se suočavaju sa ozbiljnim problemima i time se naravno gubi neka uloga favorita. Možda nisu bili favorit za prva 4 mesta, ali svakako za gornji dom. Ovako vidjet ćemo s kim će u sastavu nastupiti Grčka. Nije to dobro kada se ovako rano pojavljuju te stvari, a ja se iskreno nadam zbog nekog kvaliteta košarke i zbog nekog uživanja u utakmicama da će se ipak neke stvari promeniti. Što se tiče naše reprezentacije, ništa novo. Videli smo da malo pa se javi neko ko je voljan i željan da se priključi sastavu. Nema još mnogo vremena. Ja se nadam da evo ova nedelja već bude saopšten spisak, iz prostog razloga što nema šta više da se čeka. I to ne onaj spisak od 480 imena, jer verujem da su imali dovoljno vremena da razgovaraju sa svima, nego jednostavno jedan konkretan spisak od 16 do 18 igrača koliko će biti potrebno da se ostvare pripreme. Sve preko toga nekako ne vidim smisla, naročito nikad nisam razumeo smisao objave spiska pa ga skratiš pre nego što se iko pojavio. Negde zvuči kao, mislili smo i na te igrače, negde zvuči da kao da ne znaš u suštini šta radiš, a ja mislim da su već svi razgovori koji su mogli da budu obavljeni zaista i obavljeni. I želim da verujem da ćemo nastupiti u najjačem mogućem sastavu, da ćemo imati dovoljno vremena i da nas mimoiđu povrede, tako da tih mesec dana priprema će sigurno biti dobra stvar za ono što nas čeka u avgustu mesecu. Ne znam koji su tačno planovi. Ja umeđu vremenu mislim da imamo i U18 koji treba da se održi, tako bi trebalo da ide redosled takmičenja, pa se nadam da ćemo, a boga mi je i U16, ili je U16 već bio? Ne, mora i U16, U16 je posljednji. U20, U18, U19, U20, U18, U16, tako da ima još dosta košarkaških uzbuđenja, pa ćemo ispratiti sve to. Voleo bi da vidim, naravno, kako će Topić predvojiti svoju generaciju, zato što prošle godine nije uspeo, imao je prelom šake, nije otputovao, i da vidimo kako će to izgledati. I naravno, nešto što sam već dobio mnogo poruka, a i ja se slažem s tim, ja se nekako i dalje nadam da će Topić biti u sastavu Zvezde i volao bi da ga vidim u ovakvom jednom okruženju, na treningu, da cepa, da uči, da radi i da se bori za svoje minute. I što je najsmešnije, ubeđen sam da bi mogao da se izbori za svoju minutažu, tako što se ne bi osjećalo kada je na parketu. Naprotiv, mislim da bi donosio nešto novo. U krajnjem slučaju, i Teodosić je kao mlad već bio neko na koga se ozbiljno računalo. Tako da, uživajte u još malo ovog vikenda, sutra su radni dani, ovde nisu, a neko egzotično mesto ponovo vas vodim, samo što danas nisam mogao da ostanem ovoliko dugo, a mora da se pošalje snimak, tako da to činim sada. Veliki pozdrav!